Ovaj dan sam čekala predugo. Najlepše želje sa keksom. Kako je real feel, kao da ima 45 stepeni. Nije prava, nemoguće. Ne moram nikad više da radim ovaj posao u životu, ikada. Na Paradise Tourist, samo smijemo Paradise. O, vidi, Peru, kako su mali. Kakva hemija. Hello! Vjerojatno ovaj video gledate kada meni je već došao moj drug. Danas je 30. mart, on dolazi za 2 nedelje. I ja njega treba da pitam da mi bude kum, mi se tako zaznamo ceo život, on će biti moja kuma na venčanju i konačno dolazi taj dan. Planirala sam da mu kupim nešto, da ne bude samo kao da ga pitam, razumete, kao da ima neki poklon. Pre 2 meseca meni je palo na pamet da mu uzmem Pandoru, da mu uzmem narukvicu ili da mu uzmem neki privezak za Pandoru. Ja nisam tada imala pojma da je on zapravo kupio Pandora narukvicu, to se nekako namestilo lepo i sada ja želim da mu uzmem privezak. I jako sam uzbuđena i znam da će reći da, jer kao pričali sam tome da će mi biti kuma, ali ovo je sada zvanično, moram da ga pitam. I kao gdje bolje, neću da ga pitam kad se vratim u Srbiju, hoću da ga pitam sada kad budemo u New Yorku. I Stefan ovdje. Vozili smo 2 sata do ovog grada jer Pandora nema nigde bliže nama. Skoro da smo u Miami došli. Još 2 nedelje radimo, ne mogu da verujem. Još samo 2 nedelje radimo. Ja presrećna. To mi sad pomože bukvalno da preživim dan na poslu. Samo razmišljam o tome što ćemo raditi kad dođe Petar i kako će biti zabavno i sve, da ne moram nikad više da radim ovaj posao u životu, ikada. So happy about it. Let's go! Yeah, that one's like way bigger. I'm gonna show you this one in silver so you can have an idea. So it's a little like, a little complicated, but... Što je rukopis ovo? Znaš nešto ima kod kume? Da, kuma je baš ružna. This is so annoying! Okay, I think this is... That's good? Okay. And then that one is with this charm. Just keep in mind it's tiny, so it will look tiny. Okay? Like it will look tiny, so just keep that in mind with this charm. I feel like this is fine. You want to do that one? Yeah! Okay. Možda bih mogla da stavim tipa EXO. I feel like this is nice. How the first side looks. It's tiny, but it's there. It's super cute. Yeah, that's perfect. Now let's do the other side. Here we go. Uzeli smo Pandoricu. Pozapakovana. Mnogo lepo zapakovala i za preslatku. Vidite kako je slatko i malo. Danas mi dolazi najbolji drug iz Srbije u Ameriku. U posetu. Znači... Niste svesni koliko sam ja uzbuđena. Ovaj dan sam čekala predugo. Da napustim ovaj glupavi posao i da mi dođe neko moj iz Srbije. Moja mama i sestra nisu dobile vizu, nažalost. Moj drug me je iznenadio i predao je za vizu, nije mi ni rekao. I bukvalno me je samo javio kao, ja sam dobio vizu, dolazim u Ameriku. Da smo se tako dogovorili i gledali koji ćemo datum, da mi se uklopimo da završimo sa poslom ovde, jer mi vozimo sada do Maina. I on će doći ovdje do Majamija i bit ćemo ovdje na Floridi 2-3 dana, još uvijek ne znam. I onda krećemo ovim kombijem do New Yorka. Samo se nadam da će nam stvari stati u auto, jer imamo gomilu stvari. Još Petar nosi 2 kofera i donosi nam gomilu slatkiša koji su nam poslali naši iz Srbije, tako da treba sad da stane u ovaj auto. Želim da ga pitam da mi bude kum na svadbi. To moram sad da sakrijem u auto ovde, jer on će biti s nama tamo u sobi, ne mogu da ostavim, vidjet će, provalit će. Tako da najbolja solucija je da ubacim ovdje negdje da ne može da vidi. I to ćemo dati kad budemo stigli u New York. Uzela sam ovako ovaj šampanjac i skinula sam
nalepnicu koja je bila ovdje i napravila sama, ovako da piše kuma. Nisam imala puno stvari da lepim ovdje, tako da je oko malo bez veze, ali slatko je. Oko neku koverticu. To ću sad da ubacim ovdje. I nadamo se da on to neće da vidi. Samo da stane ovdje. Inače, Pera, Stefan i ja smo živjeli zajedno. Bili smo cimeri skoro 3 godine? 2 godine. 2 godine smo bili cimeri i Petar i ja se poznajemo od moje tipa 6. godine, 5. ili 6. godine. Tako da 20 godina se mi družimo, to mi je nevjerovatno, a Stefan i Petar se poznaju naravno 10 godina, kako smo se Stefan i ja upoznali i svi smo se držali, tako družili se. Tako da ovo mi je, ne znam, najbolji dan od kako sam došla ovdje. I jedva čekam da ga vidimo. Njemu je prvi put da dolazi u Ameriku i plus prvi put da leti sam. Tako da je izdramio baš prilično ovih dana, ali evo, stiže, sve je bilo okej. Imamo još pola sata do aerodroma. Stigli smo na parking, ali smo skontali da je parking nekih 5 minuta udaljen od zapravo onog dela gdje se skupljaju ljudi do arrivala. Tako da, Pera je sleteo, poslao mi poruku i čekamo da samo prođe pasošku i carinu što god da treba, da uzme kofere i onda mi krećemo po njega. Ovdje proleću avioni konstantno iznad auta, malo je jezivo, ali ja. Mi smo mislili da je bliže, pa kao možemo možda i pešaka po njega, ali nema šanse. Ne, nema šanse. Update, Pera nije ni blizu, bukvalno je ogromna gužva na pasoškoj i ko zna kad će da izađe odatle, posle trebaju čak i kofere. Sada da idemo do Čipotla jer sam ja jako gladna i pustit ćemo i za Peru tamo kad bude izašao, vjerojatno će i on biti gladan. So ja, to će biti naša stanica. Mislim da je čak bliže Čipotla nego ovaj parking do aerodroma. Zašto je prazan? Ima neko, ima 2 ljudi. Uplaših se da su zatvorili. Ne znam šta bih radila onda. Naravno sam poslala Stefi unutra jer ja, znači, samo sam otvorila vrata i osjetila hladnoću. No thank you. Još sam u ovom šorcu i majici, baš je hladno unutra, a napolju je idealno. Alo! Si uzeo? Ok, uzeo je kofere, čula sam se malo pre sa njim i sad će da izađe na taj arrival deo gdje možemo da ga pokupimo. Kupili smo Chipotle, taman vruć iza Pekija, ima jedan bol za njega, jedan bol za mene i jedan bol za Stefana. Pošto nije imao dovoljno chicken, jedan bowl je neki spicy chicken, nešto, tako da... Može, ja ću jesti spicy chicken. Onako, imam tremu, samo sam previše uzbuđena i jedva čekam. Ne radim jako zajeban posao ovdje. Se smanjio. Oh my god. Wow, reci. Retvor. Ja ću sedem s tobom. Čuli smo prvi stop u 7-Eleven da Stefan sipa gorivo i da Pera ode u 7-Eleven, jel te, jer je želeo. Tako da idemo sada tamo. Vidim ba ja i prvi put u životu. Overwhelmed. Prvo to. Znači, prva stvar koju zimaš je sranje nezdravo. Šta radi to? Pokušavamo da sipamo. A. Okej. Okej. Wow. Dosta. Uj, jebote, kakva hemija. Stigli smo konačno, znači trenutno je, ćemo koliko sati, 1:10 ujutru i sada ćemo da idemo da se isušimo i da legnemo da spavamo jer nas sutra čeka naporan dan. Ukoliko šta si nas doneo? Dobrodošli. A mislim nema više onom drugom. Ja, vidi. Lazni. Raj za mene. Lazni. Marshmallow. Ali koliko je stara? Evo ovo odlog otvaram. Ajvar. Ima ljudke i ovaj običaj. Jedan je domaće, da? Ja, živote. Ovo je šta najbar isto. Sada idemo testing.
Kaže Pera, sve hoće da je bolje. Da, bolje. Samo ja se nadam da je iz iste te edicije. Ovo se otvorilo. Je li bolje na kukarskavi? Ono da... Mislim godinu dana. Nešto ima više kraučna. Sveži su neki. Kako je dobro. Znači, ja kad kažem mami i Stefanovim roditeljima da nam šalju nešto slatko. Gledav. Sve, ne troduplo, nego ono po 4 komada. Najlepše želje sa keksom. Trenutno je 8:30. Mi smo ustali pre pola sata. Idem sada Peri da pokažem iguane. Ne znam li možete ih vidjeti tamo i ovdje dole. Imamo jaja i domaći ajvar nam je poslala Stefanova majka. Gledajte ovo. Jaj, znači jedno čekam da jedem ovo. Dobro jutro. Kakav je plan? Idemo do Key Westa na plažu. Za dalje nemamo plan. Za dalje nemamo plan. Mislim, znati sami, inače smo jako neorganizovani. Ja. Ništa se nije promenilo. Evo koliko je sati? 10:17. Mi tek sad A ne, krećemo. ja kao u fazonu, ja ću dođem u Ameriku koji imat ćemo plan za svaki dan, što ćemo da radimo u svakom minutu. Ali mnogo je teško se isplanira danom, zato što ima toliko stvari koje hoćeš da vidiš, kao i onda... Da, sve mi je, ali meni je već sad overwhelming, zato što kao ja sam došao noćas, kao i ustao sam 8 ujutru, kao još uvijek se osjećam da vidiramo nekako. A dobro, ajde, polako. Sad ću nam chilleraš na plažici. Vraćamo u Winn-Dixie da kupimo vodu i frižider, jer definitivno će nam trebati za plažu. Derate, bre. Da vidimo kako će biti iskustvo. Ovo je underwhelming. Znači, Pero je fanatik za sokove, što bi... Ko bi rekao biš, ja sam fanatik za kafu. Ovo su ljuti ovi, mi smo uzeli jednom, znači, jeli smo ga jedno 10 dana. Aha, kolaboracija. Njihovo nikad nećete razumijem, kad uzmemo ove kao kobasice da žvaću, tako da. Ti si probao nekad? Meni ovo izgleda kao... Meni su okej. Meni ovo izgleda kao za kućnja, kad kupiš kao da daš kućicu na stik. Probaj nekad, mislim nije loše onako za... I mislim da bi se tebi čak više i svidjelo kao to. Ne znam. Vrlina, brate mili, stigli smo na Key West, plaža je bukvalno ovdje i mi smo se parkirali. Kupili smo usput vode i Diet Coke, my favorite. Ja pomeram cijela kola, brat. Znači ovdje je predivno, a gledajte kakav oblak nam stiže. No, nadam se da neće ništa da bude. Ovo će biti Perin prvi kupanjac u okeanu. Na Floridi. Vratili smo ovdje da pitamo za kao ronjenje, ovaj snorkel tour. Ima i Dolphin Watch, Sunset Cruises. Nemam pojma gdje ćemo da idemo. Znaš što mi je mnogo zanimljivo? Ono manatees. Onda da imamo one krave. Ali ima bukvalno kao kajaking za to. Kao da idemo ono, nadam se jeste vidjeli, mislim da sam slao nekako, mislim da je Key Largo to. Kao sa manatees, onim kao kajaking neki. I mislim da je jefto, mislim da je tipa 20-30. Mogli bismo da imamo A ovo je skupo. Jeste, Ali ali dobro. A ovo ti je sa delfinima nešto, bukvalno skoro s tamo negde i na sunset, 3 sata i imaš... Ali ja ne bih smao iskreno da idem Imaš u te... pivo i soft piće besplatno. Aha. Dok si tamo. A 70 je? Da, prošlo. Pa, Mislim, možda i nije worth it, možda je napumpano. Da, možda je dosadno. Trenutno je 2:30. Onda idemo dalje da se šetamo po Key Westu, jer nam je malo dosadno ovdje iskreno. I malo ima oblak. Vera je i dalje od leta umoran, tako da je danas onako opušten dan bez nekog specijalnog plana. Mora sad se stresu noge, znači stavali smo auto pre 5 dana, tako da ne pada mi na pamet ponovo. Ali sve puno prije. Nema ono za ispiranje nogu. Sranje. Stopava, užas. Nisu platili parking, ali nisu nam ni stavili kaznu, što je Nisam dobro. pogledao još pozadi. Nisi, ja? Možda je na zadnji brzini. Čekaj da vidimo, ajde da vidimo stvari. Nismo platili parking, jer Stefan nije ponao karticu. Pa dobro, nisu. Ne. Nisu? Ne. Top.
Vratili smo u TJ Maxx. $12 Glow Recipe, samo što je otvoren. Why? To je krizično. Da, kao ne znaš da li su otvorili. Da. Gledajte koliko imaju ovih Morphe rumenila. Je li ovo kremasto? Da, ovo je kremasto rumenilo. Baš imaju dosta nijansi zapravo. To se retko kad vidi u TJ Maxxu, da od jednog proizvoda imate sve nijanse. Imaju puno ovih Fenty Beauty rumenila. Mislim da ja već imam jedno. Sam i ovo Fenty Cream Blush, $10. Ali ovo Benefit jeste... Što otvoriti uopšte? Ne, mislim da je zalepljeno. Ha. Sorry, ne, može. Znači zašto ta nijansa? Ružna je boja. Da, Zato je baš ružna jeftino. boja. Uvek treba da kupiš sve što se sviđa. Život je bilo zapio. Osjećaš ti biti krivo, kao. Ali stvarno jeste, zato što kažem ti, ja tako svaki put ne kupim ništa. Kao kažem, kasnije ću kao kasnije. I onda shvatim na kraju da nisam ništa kupio. Zato sad da kupi sve što ti se sviđa, ajde. Ali ovdje mislim ništa. Ja ću uzeti ovo rumenilo, zato što mi se jako sviđa ovo Milani. I košta $6. Idemo da vidimo našla sam ovo peride, što će kažem. Viš što si našla? To, sestro. 12. Vidim da imaju dosta ovih Laura Mercier pudera. Ne znam da li da uzmem. Možda čak ovo i moja neka nijansa, da ja sam sad potamnila dosta, ne znam. Ja sam uzela i ovu jednu Kara Beauty olovku za obrve, jer mi je ponestalo olovke i nemam bukvalno ni jednu. Gledajte koliko je ovo dobro. Znači, ja sve što je sa šljokicama i još vanila. Našla sam i ove proizvode ovde, ali nisu ni ovde jeftini. $20 tipa ovaj sprej. Cheers. Cheers, bitch. Kažete, meni se baš sviđa. Ja vam kažem da uzmem jer ja imam isti taj Texas, pa možemo da budemo matching u New Yorku, ali te papuče, kriminalne, znači, izgledaš kako si ti prljave. Užas, užas. Imam onako belu suknicu i mislim da će biti baš za moja, kao što je basic. Može to sad za road trip. Znači, pogledaj molim te što liči. Evo nas konačno u Key Westu i konačno se šetamo zapravo da radimo nešto. Da, moramo negdje da jedemo jer smo gladni. Pera još navodno nije gladan. Pa nisam toliko gladan. Stefan je poprilično gladan. Ja sam onako gladna. Između nas Ja, dvoje. meni se jede, što mi Pera. Jede mi se, da. I samo mi se jede. Ali to nije toliko čudno reći, kao ne razumijem zašto je to toliko Šta? interesantno. Pošto kažem jede mi se. Da, pa evo, sad ćemo vidimo. Znači, jel vi kad ste gladni, jel kažete ja sam gladna ili kažeš jede mi se? Pošto Pera kaže jede mi se. Njemu je glupo da kaže da je gladan. Jer kao nije gladan. Ima šta da jede, ali Da. samo mu se Pa jede da. u to. To je ta psihologija, verovatno. Uglavnom su oni koji ne bi šta da jedu. Evo tu stolica se voziš. Ali ja sam presvukla majicu, obukla sam ovu roze koju sam kupila. Gledajte orhideje, koliko ih je. Predivno. Ja rekao nešto zapalila, u stvari smoke shop. Evo, Pera prvi put vidio ovdje kokoške, ja sam mu rekla da ih ima svuda na ulici, znači... Gledajte ovo, molim vas. Darićih kola su i ovdje. Jedna tamo leži. Čujete pilići, čak i ču se, evo su... Aj, koka i pilići. Pero, kako su mali. Ovo mi se jako sviđa zato što bukvalno imate kao free menije ovdje. U nekim do Na sad nije ulici. bilo, ali ja našli Da, smo. ali imate sve restorane ovdje na Key Westu i imate sve menije i cene. Tako, ja Je li ovo gej parada? Vidi neka drag queen. Znamo to traje. Tako da vidimo. Trenutno smo na najjužnijoj tački Amerike i najbliže Kubi i Karibima. 90 milja samo od Kube. Mi ćemo krenuti da vidite. Ali svi se slikaju tako da mi ne padne na pamet. Gledajte koliki je red. I da, ovo je ta atrakcija šta god da je. Kako je real feel, kao da ima 45 stepeni. Bukvalno. 25 po prognozi, a u stvari 155. Ovo je strašno. Ovo je neka katolička crkva i sad ćemo da je obiđemo. Sad smo stali u
Sonic po prvi put da probamo njihove burgere i nemamo pojma šta će. Kada se oko stane i samo gledate kao meni ovde i birate i onda pozovete i poručite. A šta si ti Antela uzela hranu? Ovaj Double Sonic Smasher. I opet završili na plaži, idemo sa Sonicom da jedemo i da se kupamo jer je sad trenutno iz nekog razloga imam osjećaj kao da je jača sunce nego danas, ono, jedan. Šta je ovo? Pogledajte kako je lepo. Predivno. Baje papaja. A Stefan koji čeka samo. Sada po prvi put ispravamo Sonic, burgere. Da vidimo konsistenciju. Konzistencija? Vidite kako to izgleda. Svi smo uzeli isti, jel Da. Ok, pa to je dobro onda fora da... Da čujemo Ajmo. svačije mišljenje. Možda jedan od boljih koji sam jela. Bolji mi je definitivno od Burger Kinga. Od mega. Od Meka 100%, znači od Meka je sve bolje. Mega se bolje mogu. Ovo zapravo ima ukus na meso, onako, malo pljeskavica. Meni se sviđa zemljička. Zemljička odlična Zemljička je mekana. premekana. Sosevi I su baš sos lepi. baš je kremast. I luk je onako svež. Mm. Nije kao u Meku kad ti stave onaj lukac onako mali. Ništa ne znači. I pera je uzeo neki mango peach refresher. Ovo su predobro. Šta ti bibre? Ali, ajde, ocena. Marš! Ocena za Sonic burgere, Osmica. ja bih rekla 9 od 10, iskreno. Ima mnogo, mnogo gorih. Ima barih, ali ima i barih. Meni je kao. Tebi? 8,45. 8,5, ok. Jako, mršno. Šta ti je? Zove ekipu. Bešte bre! Ja se bojim sad kad bismo im bacili, nešto kako bi skočili. Da sad. A bukvalno zove sve drugare. Da, gledaj. Stefane, ne, Stefane. Da se plašiš, a? Prpa. Dosta je. Tišina! Ajde marš, preterali ste ga, skanjite se. Bukvalno, brate, napadaju nas ovdje, moramo da idemo na drugi deo plaže jer su ovdje proterani smo. Bukvalno smo proterani. Znači, kako paratom ovo? Sad se vraćamo u Walgreens na putu do kuće da Petar uzme neku kremu posle sunčanja jer smo pogoreli i on već drami da ga peče. Evo ti lime kolada. Meni je ovo treće pakovanje ovog pudera i mislim da ću uzeti i četvrto. Bože gospode. Šta volim kod njih je to što imaju toliko ukusa sladoleda. Znači imate Kinder Bueno, imate Oreo, imate Nestle, ovaj cookie, imate Kit Kat. Znači ovo je samo mali deo u ovoj maloj radnji, uhali hladno. Ima Sunđer Bob sladoled. Jagodica bobica. Gde je jagodica bobica? Strawberry shortcake. A to za jagodica bobica? Jeste. Jagodica. Da, imate Twix ovdje, imate Snickers je Snickers. dobar, brate. Ja sam slučajno bio našao u Mili, jedni baš je dobar. I nisi mi rekao da si probao bez mene. Znači bez mene probao. Bolje kod mene. To onda znači da ja treba da uzmem. Ajde uzet ću neke ovih. Ima i ovaj Nestle kao sandvič. I ovo je hladno ovdje. Ja ću uzeti Twix. Peki ću sladoled. Zašto gledaš plastere? Jel ti treba? American experience. Kao ajde nešto ono pametno, nego gledaš gluposti. Gledaj sladolede. Znači Twix bar sladoled. Imaš Snickers isto. Mi sviđa Bob kao. Da. Baš je dobar. 10 od 10. Znači zbog toga ja ne idem tako često u prodavnicu ovdje. Jer brate previše svega ima i sve želiš da uzmeš, jer kao ništa toga nisi probao do sad. Ovdje sam ovaj, bukvalno imaju, ali za svaku najmanju stvar imaju
proizvod. Znači, bukvalno. Evo, ovo je, znači, ono sunburn pain reliever, kao bukvalno samo pain da relievuje. Nije čak ni onaj gel. Startali smo da kupimo i mleko jer imamo mlevenu plazmu i ja još uvijek nisam jela jer nisam imala mleko. So, večeras pred spavanjem, onako, jedna činjenica za dobar san, za laku noć. Dobro jutro! Znači, sinoć smo sedeli do pola 3. Znači, do pola 3 smo bili budni, da. Ja kad sam legla, bilo je 2:26. Do pola 3 smo bili budni, sedeli smo do 7 našim kolegom, pričali do pola 3 o nekim nebuloznim temama, znači neću da kažem o čemu smo pričali. Imali smo razne diskusije. Razne diskusije, ali bilo je zabavno. Tako da, sinoć smo neplanirano ostali duže budni. Ali svako je bitno da je bilo zabavno. Ja. Sada idemo u obilazak malo ovog imanja, vodim Peru da vidi kako je i onda večeras se zvanično pakujemo i idemo sutra ujutru na road trip. Prva stanica će biti Miami. Znači, ovo mi je omiljeni dao, ja mislim. Stefan još spava. Mislim, budan je, ali ga mrzi da ide sa nama. Ko neka Kassandra. Pesmu o ljubavi. Samo moj ne čuju svi. Volim da Miami vibes. To si čekao da vidiš. A ova crna, ona je baš jeziva, iskreno. Znači, kao bolje su mi ove zelene. Ova crna mi je kao demogorgo neki. Ali to se plaše previše. Da, mnogo su dosadne. One velike su malo sporije i njih kao boli uvo kad prolaziš pored njih. Bukvalno neće se sklone. Ove male, znači, precupevci, onako odmah trče, gledaj. Gle. Ok, first stop, Dollar Tree. Evo da uzmemo ovo da pijemo. Imaće jedan sok koji će ti možda staviti. Kako dobro, za večera sa margarite. Da. Molim te još sok ovde. Ja se bojim ovoga. To ne izgleda dobro. Znači šta je to, brate? Ko neki onaj naš freeway, znači bukvalno. Ovo je Sprite, Dr. Pepper. Kao što ima root beer. Od nas na plaži. Ima poprilično ljudi za sad. A koliko je sati uopšte? 10, 11? Malo ima oblaka i piše da bacteria level is high. Ali kupat ćemo se. Update. Okupali smo se u ovim bakterijama. I sada smo došli da jedemo sendviče. Imamo ovako klasika, ono, paradajz tureci, samo što imamo paradajz. Imamo hleb, imamo čajnu i sir. Imamo sendvič, znači imamo samo sira i čajne. I to je to. Što sada praviš? Ovo je samo da, možda tako da doda piće samo to. Malo pre smo iz vode vidjeli iguanu ogromnu kako vuče našu kesu hleba. Znači, htjela je da nam uzme hleb. I evo sad su i ovdje, znate koliko ih ima. Čekaj, gdje su? Da, vidite kako sam se kamuflirala. Predobro. Ovdje se vidi kako je izbolavila kesu i krenula da vuče ovo, ceo hleb. Pero ja sam pokušala da napravimo kornjaču, ne znam da li se vidi, čak možda iz ovog ugla bolje. Da, ovo je kornjača. Znači, toliko nam je dosadno, ne znam što da radimo. Samo plutamo i gorimo. Ovo sunce je nerealno. Mislim da nikad u životu nisam stavila ovoliko jako sunce. Bojim se iskreno da dođem kući da vidim, znatno kad se tek isuširate i onda vidite koliko ste zapravo izgoreli. Trotili smo u surf style da vidimo šta ima i jako je cool radnja. Vidite ove gumene bombone, ima previše slatkiša ovde. A Stefan otišao da kupi jaja, da spremamo večeru, ručak, šta god. Ovo je ono jedan čips koji je smrtonosan. Da imaju i ove hot sosove, kontam da je preljuto. Znači, toliko nekih nebuloznih stvari koje vam ne trebaju. Ovo je prava glava aligatora. Nije prava, nemoguće. Jeste. Nemoguće da je prava. Genuine alligator head.
Čuva kolika je. Ima oštre zube, brate. Pazi. I ovo je isto pravo. Da. Jadne. Znači, Bože gospode. Vidi ovo kako ima veliku glavu. Svraćamo u Dunkin da uzmemo maču sa banana cold foam. Znate koliko je dobro. Okej je. Niže specijalno. Pa lepo je. Pa nije. Zašto? Pa ne volim maču. Aj nije lepo sa bananom. Trenutno stanje, pakujemo se, znači soba nikad u većem haosu nije bila. Ovo su perine stvari, ovo su naše stvari koje ne znam gdje ćemo da se pakujemo. Imamo 2 kofera već u autu. Ovdje imamo neke stvari, ovdje imamo stvari, pogoreli smo, gledaj stakle, okreni se. Ovo na šta liče, lele. Ovdje već kuvamo danas, treba ovo da se pere, treba da se, znači stres, ali boli nas suvo. Da reklamimo sliku koju smo odradili 2016. godine. Ovo je meso aligatora. Da li možeš da veruješ da će ovo da jedeš? Da, mogu. Welcome to Miami! Evo nas u Orlandu. Ovo mi je bila bubuljica, gledajte kako je sad porasla. Oh no! Ajmo sad da vidimo kakva nam je soba. Šta je ovo, Bože? I još što smrdi. Doći ću osvježivati vodu. I got my bitches on a Georgia boy.